Je li bilo neke priče kad je Refik dobio prvi žudi karton, se promeni čuvar? Nema Radona. Nismo imali vremena. Možda tu su spavali na klupi. Na klupi, aha. To se trebalo odmah ili zamijeniti ili promijeniti markaturu. 3 popodne, 38 stepeni, opet. Ne čuje se ništa. Mi ne možemo komunicirati između nas. Aha. Ništa se nije čulo od onih truba, od... Nije to neko navijanje, ali to je, to je zvuk stadiona punog. I ja ovako s tobom da pričam, ne čujemo se. A to ne možeš, to doživiš samo ako kad igraš na terenu. I još si umoran, znaš, ali klupa bi trebala biti racionalna. Zamijeniš se, spaši, vidi neko drugi, nego uzme i zdravo. I vjerovatno je on napravio i drugi faul pod onim, da, pod agonizmom takmičarskim i tako da.